Nismo ga ni na dubok. Evo. To nam je poziv za danas. Evo naš 40 km od našeg mjesta, došli smo da vidimo i tu Jonsku obalu, međutim sačekao nas je ovaj pljusak. Čučimo pod suncobranom. Mislim, evo svi čuče. Sve u svemu... Jebi ga, nemamo sreće s vremenom za sada. Možda nas u Alpima zato posluži. Možda nam padne sneg. Drugi pljusak danas.
Samo smo sad opremljeni ležaljkom, mislim imamo ovaj vazdušni krevet. Evo nas na najjužnijoj tački Italije. Na samom smo dole dnu Štikle. Jeste, i tu smo doveli motor. A i motor nas.